Ja ne mogu da kažem da li je sve završio. Radnici su tu tužili i za period kada su radili i kada su faktički i stvorili neku novu vrednost pa su i trebali da prime platu, ali su tužili i za period kad nisu radili. I za to su dobili sudska poravnanja da oni potražuju. Posle toga i u tom mom periodu mi smo krenuli u privatizaciju i mi smo završili privatizaciju. Neuspešno, a smo je završili. I gde je novi vlasnik trebao da uđe u strukturu i potraživanja kojih ima i dugovanja da to reši. Ja sam se tada povukao i verujte mi da ne znam kako je to sve završeno, osim da znam da direktor koji je došao posle mene, opet, ja tu sada više ne znam, već je kao privatna mlekara, svi radnici su potpisali neki socijalni program i dobili svojih 300-400 hiljada u to vreme, možda i više štat, a uz uslov da ne tuže mlekaru. Na taj način se mlekara spasila određenih dugovanja. To je sigurno tačno i to je radio Jovan Nikolić. Da. Hoćete da kažete da ste vi bili možda poslednji direktor pre privatizacije mlekare? Da, apsolutno poslednji. Da. Dobro, to je to u suštini. Znači, da li imate još nešto da kažete o tome u periodu u kakvoj ste, da kažem, u kakvom ste stanju zatekli mleka? Ma, mlekaru sam, osim u finansijskom stanju koje je bilo očajno, sam tek u relativno dobro tehnološko stanje. I relativno loše kadrovsko stanje. Zašto kadrovsko? Pa dobri radnici su već napustili, otišli u susednim mlekarama, u okolini Pirota, Niša, Leskovca. Neki su čak i radili tamo na crno ili već ko zna kako, ne raskidujući odnos, pa su na obe strane potraživali. Jednostavno, sada sa ove distance vremenske, rasulo je bilo. Bilo je rasulo. Ljudi traže svoje prava. Otešli političari i javno mnenje i radnici su vršili presiju na njih da oni to treba da završe. Možda su sadašnji političari u povoljnoj situaciji. Kažu, pa vi ste subjekat privređivanja, hvala, propali ste, idemo dalje. Mi ćemo da se brinemo o trgovima i o infrastrukturi. Oni političari, i to je isto zadnja generacija političara koja je izuzetno brinula o tome da pokušaju da reše zatečeno. Dete se rodilo, tu je i pole, tu je stolar, tu je radnik, tu je Engroplame, sve je propalo, probudi se, firme ne postoje. Ajde, rešite se to odjedanput. Kako?